pad inflacije ne ove godine. Znači, dok traje rat u Ukrajini, apsolutno ne postoji nikakva šansa da ove cene padaju dole, inflacija će divljati i ja mislim da smo, evo, posle ipak posle godinu nešto dana ušli u tu inflatornu spiralu, čega sam se i plašio, znači cene se nisu stabilizovale na određenom nivou, nego i dalje divljaju. Tako da moja procena je rat mora da prestane, mora prođe 6 do 12 meseci, oni da sednu da se dogovore oko nečega, jer ovako globalizacija je jednostavno zaustavljena i to je to.